Emisija Koja renovanja. Ja sam Vanja Bulić, Neven Svetićanin, moj gost. Dobar dan, Nevene, doktor, dobar dan. Profesor, predsednik foruma, pravo ime. Za strateške studije Instituta društvenih nauka. Za društvenih nauka, dobro. Sad, ima nešto interesantno za tvoje prezime. Nedavno si saznao, jel? Reći šta je to lepo. Pa, saznao sam vaš, bio sam gost jedne TV emisije, ako dosta neobaveznije, opuštenijeg formata, gde smo ćaskali voditelje, ja uglavnom više o mojoj naučnoj karijeri, o nekom pređenom putu. I onda se javio emisiju interesantan čovjek koji računa rodoslove. Božidar Kljajević. Da, Božidar. On je najbolji poznavalac toga. Kljajević koji se tim bavi. I sada usred emisije on imam kaže, mladiću, vi treba da budete ponosni na vaše plemičko poreklo. Sad ja i voditelj onako, sad šta je ovo? I onda naravno voditelj manirom medijskog čovjeka pusti to uključenje koje je atraktivno ovako i za gledanje. I onda je čovjek rekao, faktički, ja sam znao da Cvetićanin prezime jeste deo jednog šireg bratstva Bogunovića, koje se uglavnom naseljava po dinarskim krajima, sever Crne Gore, Hercegovina, Lika, severna Dalmacija. Ali ono što ja nisam znao, što je taj čovjek rekao, a što opet nije do kraja moguće proveriti, to je neko predanje ovako, da dobro, kažem, i legenda. Dobro, ali postoje crkvene knjige, znaš, tako da lako je to naći sve. Pa da, ali toliko je to lepa vest da ja sada nisam hteo da se mnogo kitim tim perijem, da ne bi ispalo. Uglavnom, čovjek je rekao da Cvetićani potiču zaista iz bratstva Bogunovića, koje zapravo vodi poreklo od Nemanjića po muškoj liniji, jer je Bogun Nemanjić, jedan od rođaka cara Dušana, prilikom njegove posete Dubrovniku sredinom 14. veka, ostavio tu svog sina Lavrentija Nemanjića, koji je po ocu, koji je bio Bogun, promenio prezime u Bogunović i onda je bio Lavrentije Lavrica, su ga zvali u Dubrovniku Bogunović. I onda su se Bogunovići, da kažemo, proširili s Dubrovnika na Hercegovini. Onda je to postalo jedno veliko bratstvo koje je krenulo ka Severnoj Dalmaciji i ka Lici. I iz Bogunovića su proizašle porodice, recimo Cvetićanin, Škundrić, Grmuša, Kovačević. Znači, dosta tih prezimena koje se mogu naći u tim dinarskim krajevima. I onda sam ja zahvalio Božidaru Kljajeviću, od koga nisam kupio knjigu. On me zvao više da ja kupim knjigu o tom svom poreklu, ali sam htio da ostanem u svemu tome, da kažem, i skroman, jer u našem vremenu, pa da, jer u našem vremenu može nekad i pogrešno da se shvati da neko... A sad se ovaj pravi važan. Da. Ima ambicija na presto. Da. I hteo sam da to ostaje jedno lepo predanje, jedna legenda o kojoj ja pričam sa mojim prijateljima, sa rodbinom i tako dalje. Ja sam hteo ipak da neki moj rad svedoči... Bude ispred toga, tako? Bude ispred toga, uz čast i poreklu. Ja sam iz profesorske porodice i sve, ali opet čast slavnim precima i sve to, ali svakako čovjek treba da... Ali kako je ono kad razmišlja čovjek onako intimno tako o tome, ne samo pored časti, znači kad razmišlja o tome da su nekad ti ljudi koji su nekad žili, radili toliko mnogo i napravili pravu državu u svoje vremena. Pa jeste, da. A u genima imaš to, znaš, to je ipak ovaj... Pa jeste, ti ljudi su bili veoma pametni, osim što su bili hrabri i verovatno Nemanja, njegov sin Rasko, Sveti Sava, njegov brat Stefan, pa čak i Vukan donekle, mada su možda ova dvojica braća bila negde, da kažemo modernim rečima, strateški pametnije, su radili jedan fantastičan podvig. Dakle, na jednom teškom prostoru, u teško vrijeme, jer smo imali s jedne strane Vizantiju, s druge strane Ugarsku, s treće strane to veliko sveto nemačko rimsko carstvo, su uspeli za jedan narod da naprave nešto što je neverovatno. Dakle, državu koja naravno nije država u današnjem smislu, jer to bio srednji vek, ta vlastela je vladala državom, ali su uspeli da naprave nešto fantastično, da se dogovore ne samo oko procesa nasleđivanja, ti prvi Nemanjići, da je Nemanja jednog sina poslao na jedno strateško mesto, dakle na Hilanda, na Svetu Goru, drugi sinovi su se bavili ovim konkretnim odnosima moći. Dakle, pamet, snaga i mudrost, upravo ono što nam je često nedostajalo. Da, treba znati i ovo, kad je Fridrik Barbarosa prolazio tuda sa krstašima,
da nije kao u drugim državama prolazio s oružjem, nego je oružje ostavljeno na granici Srbije i kad su izlazili, davano im je oružje, vraćano im je oružje. Dakle, toliko je poštovana bila Srbija tada. Tako je. I bio je gost na dvoru Niškom i Rasko ga je lečio biljkama nekim. Tako je, mada svakako su i Nemanja Čukun deda. Dakle, Čukun deda i Sisu. Askurđel, što bi se rekao. Jeste, prošli su i Golgotu, kao što znamo. On je bio zarobljavan, vođen u lancima i tako dalje. Bio je jedan krupan, ovako snažan čovek za ono vreme, neobično jak i visok i to je takva, što bi rekao narod, japija. Takva smo japija. Japija, da, to je građa. Jeste, ali prošli su Golgotu dok nisu uspeli da ostvare nešto pameću, nešto oružjem, nešto diplomatskim pregovorima, ali ta srednjovekovna srpska država se očuvala dva veka. Dva veka je bila stabilna, nažalost, onda se desila istorijska viša sila, kao što je, da kažemo, navala Turaka. To je nešto što je istorijska viša sila. E sad ovako, zašto sam te sve ovo pitao? Pominješ Nemanjića, pominješ to poreklo. Koliko toga Kosovo ima u tebi? To je sve vezano, to je stara srpska zemlja, to je tamo. Dakle, to je deo Makedonije, Crne Gore, Kosova i dobar deo Albanije prema Skadru, je li tako? Da. Kakav osjećaj čovjek ima prema tome? Pa... Ti si odrastao i rođen si u Zadru. Dakle, tamo pretpostavljam, kad bih te pitao šta je bilo u udžbenicima, ti bi mogao ovako da... Tako je, da. Ja sam rođen u Zadru, porastao u Crnoj Gori, u Boki Kotorskoj, u Herceg Novom. A šta ti je otac bio? Profesor književnosti istorije. Pomislio sam da nije vojno lice, pa su oni... Ne, bio je u rezervi, imao čin, nekim viši, ali kao vojno lice u rezervi, a ne aktivan. Ali ono... Kad kažemo Kosovo, dakle, tu treba razdvojimo dva segmenta. Kosovo i Metohija uvek prvo. Kosovo i Metohija, ali nama Srbima nije uvek lako da razdvojimo dva segmenta. Jedno su emocije, a drugo je realna politika. Pragmatika, što bi se rekao. Emocije, verujem, da među većinom pripadnika našeg naroda ima veći ili manji stepen emocionalne vezanosti, bez obzira da li su živeli, bili, obitavali, posećivali turistički i tako dalje. S druge strane, ono što je realna politika je ono što je mogućnost naše države, naroda i društva da tamo budemo prisutni u datim okolnostima, upravo takvim diplomatskim i geopolitičkim. I sada nekad je taj jaz između emocije i realnosti dosta velik i nije ga uvek najlakše premostiti. I za obične ljude, kamoli za ljude koji donose odluke i koji trebaju da vode računa. Odgovornost prema budućnosti prvo. Tako je. Nije lako, to je sve vruć krompir. To je vrlo jedno specifično pitanje. Sad kad govorimo na emotivnoj ravni, dakle, imamo određen korpus naših želja, onoga što bi hteli možda da je u realnosti, što nije u realnosti. Sećamo se svih tih pesama od pesme Kralja Nikole, Ona Monamo, Za brda, ona gde je upravo mislio na Kosovo, je li tako? Da. Mojega cara, razrušen dvor i tako dalje i tako dalje. To su emocije. S druge strane, imamo realnost koja kaže da jedan mali narod, kao što smo mi, kojih već sad ima ispod 7 miliona, imamo nešto ljudi u dijaspori, mora da bude izuzetno pametan da ne prevrši neku meru i da nam se to ne vrati kao bumerang. I znači, čitava naša istorijska egzistencija, upravo u ovom vremenu, zadnjih 20 godina, od kad više nemamo suverenitet na tom teritoriju, je između emocija i realnosti. A šta jače od toga dvoje? Po tebi, šta pobeđuje? Pa... Još uvek emocije, jel? Pa evo, da se vratimo na te Nemanjiće, oni su ljudi koji su imali dosta jedan neverovatan sklad emocija i realnosti, identiteta i nekog konkretnog činjenja za taj identitet da ga realizuju u nekoj istorijskoj stvarnosti. Znači, ja sam ona škola koja smatra da između emocije i realnosti mora da postoji sklad, bez obzira što to nije uvek najlakše, što to može da bude dosta teško science fiction da se... Pa i bolno, što kaže za one koji ne shvataju. Pa jeste. Dakle, imamo narode, recimo, poput jevrejskog naroda i države Izrael. Nedavno je upravo ambasadorka Izraela bila gost našeg foruma za strateške studije, držala predavanje punom salom
visokih gosti, ambasadora, diplomata, novinara, medija. Znači, Jevreji su upravo narod koji imaju dobar sklad između emocije i realnosti. Znači, oni imaju jedan redak talenta da svoje emocije pretaču u konkretna dela. Da ne budu to emocije koje, čak i Đoković o tome pričao, s druge strane, naravno, kao vrhunski sportista, da je i njegov sport jedna kontrola emocija. Da on dok igra nekako... Želje su jedno, a mogućnosti... Pa dobro, da, on ima verovatno, ne verovatno, sigurno ima najveće mogućnosti. On je šampion, trenutno je broj jedan. Ali dok igra je pričao da prolazi čitavu paletu emocija od ushićenja, sumnje i tako dalje. I sad to treba da se dovede u sklad. I s druge strane, za jedan narod i državu, državnici su ti koji trebaju kod jednog naroda da izbalansiraju emocije i realnost, da ne puste te emocije na juriš. Da vaga bude ako može. Da vaga bude ako može da stane. U ravnoteži. I ja ne krijem, imao sam i kod tebe u emisiji nedavno na jednoj drugoj televiziji, smo pričali, raspravljali o tome. Recimo, Nikola Pašić je jedan od mojih omiljenih istorijskih likova, upravo zato što ima tu vagu emocija. Nije bio plahovit, nije bio nagao, nije bio paljevina. Da, što bi rekli klinci. Uvek je mogao da izbroji ne do 10, nego je to čovjek koji je brojio do 50. Pa da vidimo, ali tako? Pa da vidimo. Da, s druge strane, smatram da uopšte taj posao politički, državnički, da neko ne ume da izbroji do 10, nego... Da kažem, gledat ćemo ono, zažmuri broj do 10, valjda će me proći ludilo. Tako je, tako je. Ima čuvena izjava jednog našeg fudbalera koji je rekao, kad krenem da brojim do 10, stignem do 2, tako dalje. Ali... A znaš li ono koji je crnogorski rekord na 100 metara? Da. 60 metara. Pa to je, da, bilo bi, mnogo bi bilo tražiti. Da se malo našalimo. Da, da, da. Naravno, ništa ružno nisam mislio, poptičem odatle. Tako je, i ja sam tamo porasto i to je na kraju deo našeg čitavog tog regionalnog korpusa, da smo svi mi izmešani. E, sad sam teo, ajde sad da se vratimo ta odrastanja. Zadar, šta si tamo mogu u školi da naučiš ili da čuješ od komšija o Kosovu i Metohiji? Pa dobro, ja sam dobio u porodici od oca Vojislava, kako se to kaže, briefing, da popularno kažem, a detinjstvo kao i svako drugo, gde sam ja više voleo da odigram basket i tako dalje, nisam bio tad sklon da sad mislim o tim nekim istorijskim temama i ne znam. Mislio sam da se učilo u školi što to? Pa dobro, učilo se koliko se učilo po tom ključu i koliko smo u tom ključu, taj ključ se trudio da bude izbalansiran, je li tako? Da smo svi podjednako dobri i podjednako loši. Da. I sada mi smo mogli da čujemo u školi tada, ja sam dakle rođen sredinom 70. godina 20. vijeka, mi smo mogli da čujemo da će Jugoslavija da bude večna, da je to cilj svetskog razvitka i poretka, naš oblik socijalizma i tako dalje i tako dalje. Ja sam bio čak i skeptičan, ali mislim nisam pravio probleme jer me interesuo da se družim s drugarima, slušam muziku, igram basket, mislim i neko normalno detinjstvo. A ti nisi onaj Cvjetićanin što je igrao odlično basket? Ne, ne, nisam, ali voleo sam da igram ovaj... Taj Cvjetićanin što je igrao i... Danko, da, on je... On je fantastičan bio. Fantastičan bio, trojkaš. Da, da. Ne, nisam od tih, mada toliko je prezime retko da verovatno svi Cvjetićani jesu negde rođaci, ali nije ova moja grana prvo, drugo... Ne, nisu svi Vlastela. Nisu svi Vlastela, da. Nisu svi Vlastela, ali da se vratimo na to odrastanje. Znači, normalno neko dečačko odrastanje, pri čemu neki možda talenat koji me odredio čovjek proba sport, proba muziku i sve, je upravo bila ta analitika i to predviđanje. Recimo, meni je bilo jasno, ja sam imao, koliko sam imao, 14 godina otprilike, znači Jugoslavija se raspadne. I meni su bili čudni svi ovi stariji koje sam slušao, pa tako dalje. Bratstvo, jedinstvo. Da, meni je to, ja sam imao neku vrstu skepticizma prema tome, jer se meni činilo, ovo sam da čitam recimo istoriju, puno sam čitao. Znači, pored te muzike i basketa, znači, gutao sam knjige. To je bilo, sećam se jedno leto,
gde sam stalno dolazio u biblioteku, dan za dan. Znači, knjigu pročitam za dan. To kao, kao ono varljivo leto 68. Tako je. Pa ona lepa bibliotekarka, Neda Arnerić, Bog da je dušu prosti, fantastično, da. Prelepa. Ja sam imao iskustva, nije bibliotekarka bila mlada ni lepa, bila je neka malo starija, ali sam ja se vezao za te knjige, da sam na kraju morao da kažem, ona me, dakle, je žena pitala, dobro, momče, kako ti ovaj mjesec dana svaki dan pročitaš jednu knjigu, evo, kao, šta ti radiš? A onda sam ja izmislio, pošto nisam imao mlađu sestru, ja sam izmislio da imam, da tako, naprosto kao neka vrsta, eto, pa kao imam mlađu sestru, pa ja nju čuvam, pa kao ja čitam te knjige dok ja čuvam sestru. Da je uspavaš. Da, i onda sam pročitao, to mi je jedno leto, imao sam tako, naravno, faze, neko drugo leto, sport, basket, pa čak i tenis, iskušavanje. A sad ti, izvinim što te prekidam, da li ste ikad otišli na ekskurziju na Kosovo? Da li znaš da li iko iz tog kraja tamo otišao na ekskurziju na Kosovo? Ne znam, nisam siguran, ali znam da sam ja sa mojim drugarima pre par godina... Pre par godina, govorimo o vremenu onda. U ono vreme mi nije bilo poznato. Išlo se recimo na ekskurzije u inostranstvo, tada u Češku, u Poljsku, gde smo mi onda bili za te države kao pojam, ono, neki nosili vegetu. Sad su to smiješne priče, prodavali vegetu, ploče. Ma da, to je bilo isto kao iz tih filmova Varljivo leto 68. Ali nije mi poznato da se tamo išlo, jer pretpostavljam da je tih 80. godina kad sam ja odrastao, to negde bilo na stand-by-u. Još nije puklo. Znači, imamo period od posle Titove smrti 1980. godine, sve do kraja 80. je to taj period kad zapravo nije znalo šta će se desiti. Ali period vrenja, što bi se rekao? Pa period vrenja, mada sam ja kao dečak, koji sam čitao te knjige i nije mi bilo teško. Onda sam čitam istoriju, geografiju, recimo. To me interesovalo sve to što će kasnije postati možda neka moja struka kroz društvene nauke, političke nauke. Recimo, stvarno sam volio da gledam karte. To mi je do dana danas, današnje mi je recimo... Ajde sad, kad gledaš kartu, gledao si kartu na Jugoslavije. Mm-hmm. Sad jedino vidiš da je Srbija podeljena na ona tri dela. Ali ti to nešto govorilo? Pa, znaš kako se pevalo Srbiju u tri dela, uskoro ćeš biti cela. Uskoro ćeš biti cela, da. Znači, karte su takve na Balkanu da su uslovljene delovanjem različitih velikih sila. Dakle, nikada mi na Balkanu, bez obzira da je reč o Srbiji, Crnoj Gori, Bosni, Hrvatskoj ili Severnoj Makedoniji, da budem sad korektan, nismo dobili naše granice unutar naših država. Dakle, Berlinski kongres, Srbija je postala nezavisna u Berlinu 1878. Prvo proširenje je dobila značajno nakon Prvog svjetskog rata u Versaju na mirovnoj konferenciji kada je od Kraljevine Srbije postala ogromna Jugoslavija. Socijalistička Jugoslavija je postala i potvrđena na Jalti, dakle na jednom ostrvu blizu Krima. U Daytonu smo dobili u Sjedinjenim Američkim Državama granice koje trenutno vrede i unutar Bosne i potvrda da će region da ima takvu konstituciju. Onda smo u Kumanovu, pazite, koji opet trenutno nije u Srbiji. Gdje sam ja rođen? Gdje si ti rođen? smo dobili vojno-tehnički sporazum i sporazum o povlačenju naših trupa sa Kosova. Dakle, kako si razmišljao tada kad si to čuo, recimo, Kumanovski? Ajde da sabiremo sve što prošlo, došlo, da sve išlo ka tome da će se dogoditi ovo što je u Kumanovu. Pa recimo, ja sam čitao tada o Pašiću. Mene je već tada interesovalo kako se ti sporazumi završavaju u praksi i negde me uvek interesovalo, kažem, taj balans između emocija i realnosti. Znači, uvek sam se trudio u životu, koliko je god to teško, neki izbalansiran stav. I taj Pašić mi uvek bio zanimljiv kako je on pristupao stvarima. Znači, uvek su mi bili interesantni ti ljudi koji su imali neku vrstu samovlade, samokontrole. Znači, naprosto, to je sad stvar i ličnih nekih preferencija. Ovi ljudi koji su onako na juriš i wow i sada sve... Dinarci je violentli, jel što? Pa ne, jedno je violentnost, a drugo je svrha violentnosti. Znači, da. Neko ako ide
pa se sada pobije sa 10 njih, reći ćemo da je budala. A ako neko siguran u sebe i tako dalje, u određenoj situaciji se nađe i, ja se izrazim sad na ovu legendu o Nemanjiću, da brani svoju čast ili još nečiju čast, ali u koordinatama koje su realne da može da je odbrani, ne da on ispadne smešan, reći ćemo da je Dasa, frajer, šmeker, imamo mi u Beogradu čitav niz izraza za takve ljude koji su, mislim, urbanih legendi. Tako da tu postoji veoma velika razlika po meni između šmekera, da se izrazimo urbano popularno, i džibera. Znači, možda su to, ajde, čak su to dva starinska izraza. Jeste. Znači, to su antipodi koji vrede svugde. I u politici, i u medijima, i u nauci, i na strani. Kako se došlo do to dvoje, a pričamo o Kumanskom sporazumu? Pa, došli smo zato što život nije jednoznačan. Ide i u diplomatskim odnosima, i u političkim, i u medijskim, i na estradi. Imaš šmekere i džibere. I šmekere i džibere. Mislim, ovo je mali grad. Svi se mi manje više znamo koji idemo po medijima, da li na ovoj televiziji, da li na nekoj drugoj. I tu ja verujem da se zna ko je pametan, ko je pouzdan, ko je koliko manje ili više častan, ko voli neke stvari, ko voli neke druge stvari. Dakle, Beograd je mali grad i Srbija je mala. Kad kažeš Srbija, misliš na Kosovo i Metohiju? Pa, ono što ja o tome mislim jeste da je taj deo pod, da kažemo, prisustvu međunarodnih snaga i o statusu tog dela teritorije postoje različita mišljenja u međunarodnoj zajednici, postoje različita mišljenja u Srbiji, iako je svakako želja i to su te emocije da se ipak nešto uradi i da ne bude Srbija potpuni gubitnik dominantna, ali ja o tome mislim ovako čovjek kad gleda te karte, i kaže upravo taj Pašić da je umeo da čita kartu, kaže kao štabni oficir. To je Slobodan Jovanović napisao njemu kad je pisao, ima jedan tekst Svi moji savremenici i Pašić. I onda je poredio tog Pašića sa nekim Perom Todorovićem koji je bio njegov drug iz mladosti, čuveni začetnik srpskog novinarstva. I onda kaže razlika između te dvojice ljudi je bila što je kod ovoga Pere Todorovića sve bilo bujno, u mašti, tako bujan jedan čovjek, neumeren. Čovjek novinar. Da, nije mogao da se umeri, kaže, ni u čemu. A kaže, ovaj Pašić je bio fela, i to sad kaže Pera Todorovića njemu. Kaže, on je jedini od nas koji su osnivali tadašnju Narodnu radikalnu stranku, mogao da sedi mirno dva sata i da misli o istoj stvari dva sata. Što bi rekli sad i sportisti fokus. Da. Fokus. A kaže, mi svi ostali smo bili teorije, to onako kao kad se sastanu Srbi u kafani, pa partija, pa ja ću ovo, pa ti ćeš. Pa mi smo već na vlasti i tako dalje. Sve, kažu, ovaj čovjek je bio onako malo promišljeniji i meni prija manir tih ljudi bez obzira šta rade u medijima. Kad vidim takve ljude, meni to prija, a definitivno mi ne prija neka velika historija. Opet ne izbjegavaš da mi odgovoriš. Znači, odgovor na to pitanje. Teritorija Kosova i Metohije, trenutno teritorija sa međunarodnim i civilnim i vojnim prisustvom, gde međunarodna zajednica nema jedinstven stav o tome. A čekaj, ali imaju potpisani sporazumi toliki do tada. Znači, trebalo bi da u tim papirima piše šta je. Šta će biti sutra? Dobro, znate šta su diplomatski sporazumi? Charles de Gaulle je rekao, diplomatski sporazumi su kao žene, traju dok traju. Znači, mislim, šala, ali veliki je čovjek i jako je lepa izreka. Dakle, ono što stoji iza svakog sporazuma je realni odnos snaga na terenu. To je kao kad je neko sa nekim u braku, a ljudi žive odvojeno. A ima i papir da su u braku. A recimo, čovjek živi sa nekom svojom prijateljicom, žena živi sa nekim svojim prijateljem. I tako održavaju brak, u stvari. I sad je pitanje što je suština tog papira. Dakle, odnos snaga je nešto drugo. Dakle, ono što je bitno je odnos snaga na terenu, kao kad se igra fudbal. Dakle, može sada Zvezda ili Partizan da žele da igraju sa
Unitedom ili sa Real Madridom. U stvari, stanje nam sada jeste 0-0, kao što je bio poslednji nerešeno, ne znamo na čemu smo. Pa, stanje je veoma složeno, zato što najsnažnije države međunarodne zajednice nisu složene oko tog pitanja, nisu složene ni oko rešenja tog pitanja, nisu složeni ni regionalni igrači, recimo o tome. Srbija je tu, da kažemo, regionalan igrač, jer to opet da se vratim na Pašića, što je on rekao, kaže Srbi su mali narod, ali od Beća do Đevđelije nema većeg. Znači, to je geografska i geopolitička analiza. I istina. Istina, što ne znači sada da... zapravo, Srbija je u geostrateškoj poziciji na Balkanu u kojoj je Nemačka u Evropi. Kissinger je rekao za Nemačku u Evropi da je Nemačka suviše velika za Evropu, a suviše mala za svet. I sada možemo kažemo za Srbiju ili srpski narod da je suviše velik da bi se tek tako lako uklopio sa svim ostalim narodima, a suviše je mali da bi uspostavio on, kao što su Englezi uspostavili na svom ostrvu i Commonwealthu, pa vladaju škotskom, irskom i velsom. A ovo se to je, ti si 2007. i 2008. godine bio u Engleskoj, ili tako otprilike? 9. i 10. sam bio na poslu, znači, u Škotskoj, baš u Škotskoj. U Škotskoj, da. Dobro. I bio si nešto i do Oxforda i tako, znači nešto vezano za tvoje, kako se to kaže, postdoktorske studije. To je bilo vreme najveće kuvanja, kad je reč Kosovo od Srbije. Kako se tamo to, pošto kažu su Englezi vode uglavnom vuku konce za sve, šta si se ti mogao tamo da pročitaš i čuješ kad je reč Kosovo? Pa ja sam tamo najviše se bavio jednom drugom temom. Meni je ono što je bilo najzanimljivije, i još iz tih dečačkih dana kad sam gutao te knjige, su ovi svetski globalni događaj. I meni je, kad je bila ova svetska globalna finansijska kriza 2007. 2008. to mi je bio znak da ja moram da odem tamo iz čisto naučnih, istraživačkih razloga, jer sam ja osjetio da se dešava nešto veliko. Znači, posledice te globalne finansijske krize, sve što se desilo kasnije, i Trump, i Brexit, i sve ovo što imamo sada u svetu. Dakle, to je jedan od tih momenata kada istorija okreće. Kao ono voz kada okreće, postoje ti skretničar istorije koji mogu biti ličnosti, mogu biti događaji. I onda sam ja osjetio, ja sam jako hteo da odem na zapad, ne da bih prao čaše kao što ide jedan deo ljudi, ne da bih se zezao kao što ide drugi deo ljudi, već da bi ozbiljno naučno istraživao šta se tamo dešava. Šta se tamo dešava? I meni je bilo u fokusu, kad sam bio tamo, Gordon Brown je bio premijer u Velikoj Britaniji, lutali su i laburisti i konzervativci, meni je bilo zanimljivo kako sada taj zapad, faktički, koji je bio tako jak i činilo se da nema tu nikakvih problema, se odjednom suočava sa krizom. A znao sam da su to sve ozbiljne države. Što bi ste rekla, by the way, taj Nikola Pašić je studirao u Švajcarskoj. Družio se s Bakunjinom. Dobro, tamo mu je bio i sin, posle pa je malo ovako da, sila je, ekonomija. Da, da. Da ne pričamo o neme, pošto bi ti onda bacio crno svetlo na Pašića koji ga je... Dobro, znamo ono čuveno kad su mu rekli da mu se sin bavi, ne znam, trgovinom šećerom, on je rekao šta ćete, mali voli slatko. I tako, ima tih anegdota iz Skupštine. A ovaj, more ovaj da kaže u svakoj rečenici. Dobro, bio je slab na svoje dete. Znači, to je jedna ljudska osobina. Znači, volio je svoje dete i ne služi mu to za čast, ali kad se to ostavi po strani, ono što je on mislio strateški, nije mislio potpuno, da kažemo, neupotrebljivo, nego s druge strane mislio je veoma upotrebljivo. Htio bih opet ovo u Englesu se vratiti. Šta si tada mogao tamo da čuješ kako Englezi misle o ovome što se kod nas događa? Pa oni jako malo znaju. A šta u njihovim novinama piše? Pa, Britanija je država kojom suštinski, dakle, vlada elita. Ljudi, veoma je interesantno da tamo te čistačice i sve voze automobile koje je bolje od naše srednje klase. Dakle, tamo postoji, ja sam dosta naučio tamo i organizaciji sistema, kako jedna država radi. Dakle, postoje i svi se slažu jedni s drugima. Dakle, ovo sad Brexit što se desilo. Znači, njihova elita i njihova sirotinja su se dogovorili da im je to u zajedničkom interesu. Neverovatna stvar. Znači, elita, ovi lordovi, sve su rekli,
Pa nama ne odgovara da nas evropska administracija nešto tu stiska, mi hoćemo slobodu. A ovi koji su siromašni su rekli, pa mi smo osiromašili jer nam poslovi idu negde drugde, taj liberalizam kako nam... Kako su govorili nekad, Trepča radi, Beograd se gradio. Tako je. Je li to to? Tako je, taj manir. I sad pazite vi države, što god misli o Englezima, koliko god nekad interesi Srbije i Engleske nisu trenutno uvek se ne poklapaju, nekad su se poklapali u vreme Pašića, i ja zamislite sad još jednu stvar kod Pašića, da se vratim, evo da napravimo misiju, jako zanimljivo, istorijske priče. Znači, on je vodio računa da drži dobre diplomatske odnose s Britanijom, bez obzira što ni tada ti odnosi nisu uvek bili bez... Britanija imala zamerke kad se izvršio prevrat 1903. i tako dalje, ali Pašić je to sve fantastično peglao. Znači, imao je tu svest da ne treba da ima za neprijatelja jednu državu koja je toliko moćna, a uspeo je da vidi, to je ta dalekovidnost. Znači, ljudi kad gledaju, jedan deo i naših ljudi koji se bave javnim poslovnim politikom, gledaju ono, kako bi se reklo, dosta su kratkovidija. Ne vide ono što može da se desi za 5-10 godina. Između redova slabo čitaju. Ali kad stalno pominješ Pašića, njegov odnos prema Kosovu? Pa njegov odnos prema Kosovu je da je Kosovo se vratilo pod srpski suverenitet kad je on bio na vrhuncu snage 1912. 13. posle Balkanskih ratova, kad je on vodio našu političku igru i diplomatiju. Dovoljno je samo to da se kaže. Nakon 500 godina. Da, je li, kad je umro Pašić? 1926. je umro. A on je bio živ kad je u vreme kad je kralj Aleksandar tako naseljavao Kosovo Srbima i Crnogorcima. To je 1921. je li tako? Pa ja ne, ali nije bio politički tada aktivan. Ne, on je bio politički aktivan do smrti, ali se bavio drugim problemima. Prvenstveno se bavio sporazumom sa Hrvatima, odnosno kako da se u toj novoj velikoj državi organizuje vlast i moć i institucije tako da to bude održivo. A sad mi recimo, kako je mogo kao politički dalekovid da nije shvatio šta će se dogoditi sa Kosovom i Metohijom, da će to biti rana unutar Srbije? Pa ne slažem se, zato što je to bio objektivni proces. Proces u kojem je on učestvovao je objektivni proces propadanja Turskog Osmanskog carstva i s druge strane Austrijskog carstva. To su objektivni procesi bili za koje je on video kao dalekovi čovjek da su na tapetu i da idu i da će morati da se završe. I onda vi nekada u diplomatiji ne možete... kako bi se reklo, kao na meniju, pa imate meni, pa sad bi ja supu sa ribom, a ne bi pečeno meso jer ja sam vegan. Znači, te stvari su takve da kad vi učestvujete u procesu, vi naprosto dobijete čitav taj meni i to vam je diplomatija. A la karti ne možda, to što ima ima. To je, da, to je dnevni, kao onaj dnevni jelovnik. Pa to a sad mi reci ovako, kad si ga proučavao, šta bi on uradio danas? Ili šta bi radio od 45. godine, recimo? Angažovao bi pametne ljude. Znači, njemu je bila osobina koju je imao da je mogao da kontroliše tu svoju sujetu. Recimo, on je angažovao Nušića, čuvenog pisca, za neke diplomatske misije. Da bude konzul u Prištini. Koji je bio njegov kritičar. On ne bi bio toliko osetljiv. To je bio jedan... neosetljiv tip... Potpuno pragmatičan, samo što... Pa ne samo to, nego je on bio čovek svoje ideje. Dakle, jel ima, kod nas su posve retki ljudi koji 20-30 godina misle o jednoj ideji, kod nas tu. Znači, koliko smo ideja promenili, da ne ulazimo u analizu naše javne scene, koliko se tu ideja menjalo za zadnjih 20 godina, da je neko mislio potpuno jedno u jednom momentu, potpuno drugo u drugom. Ovo je bio čovek koji... čitav život mislio istu misao i koji je bio neverovatan što je za tu svoju misao angažovao najbolje ljude koje je tada Srbija imala. Pise, umetnike, njega pa, intelektualci... I Rakić je bio u Prištini. Tako. A recimo, da li bi dozvolio on ono 46. onaj dekret da Srbi i Crnogorci ne mogu da se vrate na svoje ognjište posle rata. Pa sve što se posle dešavalo je bio proizvod, znači on nije mogao da se klonira pa da večno živi 1000 godina. Takav je jedan um. Razmišljam, šta bi uradio? Ono što je moj odgovor, pošto ima nekih teza da je Milan Stojadinović veliki političar i državnik, ja nisam pristalica
tih teorija. Ja mislim da je to upravo jedan tako prežestoki, kratkovidi čovjek čija sudbina na kraju svedoči o tome da je na kraju u jednom momentu ispao iz svih igara, izručili ga na neko ostrvo tamo u Egejskom moru i na kraju završio u Argentini i na kraju hteo da se tali sa Pavelićem. Tako da, mislim, tamo u Argentini. Tako da, ja nisam pristalica te škole. Problem našeg naroda, evo sada da se našali malo, što Pašić nije mogao da se klonira, pa da on vodi igru do Drugog svjetskog rata, gde bi svakako jedan čovjek takvih sposobnosti ne bi uopšte ni dozvolio da se desi to sve što se desilo, da mi nismo imali sposobnog čovjeka. Dakle, mi smo ušli u sva ta zbivanja predvorje Drugog svjetskog rata i Drugi svjetski rat, da nismo imali sposobnog čovjeka, da li Kovidog sposobnog. Tako, uz dužno poštovanje Slobodanu Jovanoviću, navode se razni sada, da li su komunisti, monarhi i tako dalje, nismo imali velikog igrača Pašićevog formata. I onda se desilo šta se desilo i kad se to desilo tako, kasnije niste mogli... Bujica krenula, što kaže. Bujica krene i onda vi ne možete da... Potpuno se prekomponuje region. Dakle, mi nismo učestvovali u bilo kakvim tim diplomatskim pregovorima, jer je naprosto 43. je nastala ta promjena i među tim svjetskim silama da se ide od tog, od te vojske otadžbine vlade u izbjeglištu na Tita i novi pokret i tako dalje. Dakle, tu je nešto ispušteno. Znači, Francuzi su, na primjer, Francuzi su tokom Drugog svjetskog rata veliki narod, velika nacija. Taj De Gaulle uspio da pomiri i komuniste i monarhiste i levicu i desnicu. I da ode tamo da kaže mi ne priznajemo okupaciju. Znači, sve je dobro odigrao, bez obzira što mu je bilo teško. Genijalan tip. Znači, on je uspeo da odigra da nakon rata njegova država i njegov narod imaju takvu poziciju kao da nisu zgrešili ništa, a i oni su ta višijevska... A dosta su grešili. Zgrešili su, ta višijevska vlada je bila u koaliciji sa nacističkom Nemačkom i tako dalje. Ali to se zove imati sposobnog tipa. Mislim, i taj De Gaulle pre Drugog svjetskog rata nije bio ništa. Bio neki pukovnik. Bio, uopšte nije... Pa i Draža je bio pukovnik pred ratom. Da, ali nije imao... Dobro, ima tu i sreće. Ja smatram da nije imao tu količinu sposobnosti, naravno, ni podrške. Ne možemo porediti nas koji smo iz država koje stalno imaju neke probleme, tako dalje. Dakle, mi sada nismo složni da mislimo o bilo čemu složno, a kamoli šire. I te države koje imaju takvu tradiciju, pa i bogatstvo i tako dalje, kojima je lako da se stabilizuju. Sad mi reci, jesi bio na Kosovu? Da, ja i moji prijatelji smo sami pre par godina iznajmili autobus našim ličnim sredstvima da odemo u Gračanicu. Svako je dao koliko treba da se da. E sad mi reci, ajde sad, želeo bih da kraj emisije tvoji utisci o Kosovu kad si došao tamo. Od tog administrativnog prelaza pa nadalje. Pa, kad bi morao da napišeš jedan tekst, kako bi opisao sve to? Između te prošlosti koja je takva kakva jeste i budućnosti koja je odjednom niknula. Znači, ono što je meni upalo u oči, mi smo bili u Gračanici, bili smo u manastiru, prisustvovali smo služenju, kupili smo suvenire posle, ali smo bili u jednom hotelu tu nedaleko od Gračanice i mi smo videli to Kosovo koje je puno nekih marketa, koje je puno nekih niklo, kao svetleći gradovi. I sada čovjek vidi jednu suprotnost između toga što je tradicija tamo i što je naša tradicija tamo i svega toga što je sada tamo realno. Neka nova realnost. Neka nova realnost svih tih svetlećih marketa, tako dalje. Čak i tih Srba koji kažu da nisu sigurni šta će da bude, da bi oni voljeli da budu mir. Jer sada je bezbednost Srba u pitanju tamo. Da. Znači, šta su ti govorili ljudi kad su ti prilazili? Pa, ljudi su govorili da žele da se nađe neko rešenje koje će da sačuva njih tamo, koje neće njima da bude drastično i ljudi zapravo nisu uvek
ne znaju šta da misle. I to je prirodno jer svašta su pregurali preko svojih leđa i grbače, što je najgore. Ali ono što je suština, da na jednoj strani ima taj manastir, toliko nasljeđe, istorije i sve, a s druge strane ti objekti, supermarketi, kao da je čovjek ušao, dobro, nije to uređeno kao Luksemburg, ali s druge strane vidi se da je tamo došao taj zapad. I sada opet govorimo ovo, emocije i realnost. Znači, realnost u Srbiji i na Balkanu je uvek realnost između onoga što bi mi hteli, što smo možda i zaslužili, i onoga što realno možemo da dobijemo a la carte na tom meniju. I sada mudrost jeste da se odmeri, da se tačno odmeri šta mi možemo da se ne izaziva kontraefekat. Neke procene koje smo donosili su bile dobre, neke procene nisu bile dobre. Znači, i to je ono što kaže Pera Todorović o tom Pašiću, još jednu stvar rekao, kaže, mi, kaže, u kafani, kaže, kad smo se skupili, ta partija, kaže, svi imamo svoje scenarije. Desit će se ovo, desit će se ovo, desit će se ona. Kaže, uvijek se desi kako Baja kaže. To je Spašić. Znači, imao je neke dobre procene i sada se vratimo na ovu priču. Ja kad sam tamo otišao s drugarima, bilo nam je prelepo. Znači, a emocije? Pa naravno, ima i emocija. Kakve su? Mi smo našim parama, lično se dogodilo nas 20-30 drugara, da damo pare, da zakupimo jedan autobus, da odemo tamo autobusom, kao upravo tim tragovima naše prošlosti. Lepo smo se proveli, smo svi međusobno ok, dobri su to momci i tako dalje. I otišli smo tamo na to služenje. Sve to bilo kao iz neke bajke, da ne kažem, filma. Taj deo u Gračanici. Ali onda kad odete u te naseljene naselja sa svim tim što je niknulo, taj maltene zapad koji je tamo niknuo, vi vidite isto jedan drugi segment. I onda odete, rekao bih da je prava reč za većinu Srba, građana, naroda, kad govore o Kosovu, pomešane emocije. Znači, pomešane emocije. Sada, te emocije da se formatiraju onako kako su Jevreji formatirali svoje emocije, pa napravili državu koja je sposobna. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost je te emocije da se formatiraju tako da se potpuno raspadnu. Pa ne daj Bože, mi imamo našu državu, nismo Kurdi i tako dalje. To je potpuno jedan drugi način formatiranja emocija koji može biti ne samo škodljiv, nego i opasan. I treći je ovo gdje smo mi sada laviramo, čekamo razvoj. Ali ima li nešto što neće zaboraviti, nečiju izjavu, nešto što ti je neko rekao? Ti kaže, lako je vama iz Beograda ili... Pa dobro, imali smo ovog jednog vodiča koji je govorio i pokazivao nam sve ove freske i sve tamo što je u tom manastiru prisutno i naravno ljudi kažu, eto, vi ste tu došli, vi ćete da odete, lako je vama, tu ljudi ostaju i neki, moj utisak je bio, i sad da se vratim na ovu priču o poreklu, da je tu čovjek došao na neko izvorište za koje je vezan na neki način koji je neobjašnjiv, racionalno do kraja, ali onda kad izađe iz te bajke, znači, naprosto se čovjek, realan čovjek koji ima i neko životno iskustvo, možda nebitno za nauku, to su sve nebitne stvari i obrazovanje, neko životno iskustvo vidi i kaže, vidi. Znači, to je tako. Mi smo bili srećni što smo otišli tamo dva dana. Mi smo bili srećni što smo čak i u ovakvoj situaciji došli. Tamo nije bilo nikakvih problema, što smo tamo bili s tim ljudima koji su tamo, što smo posjetili manastir i što smo kupili tih suvenira, brojanica. A reci mi, jesi imao susret sa Albancima tamo? Samo da se setim, da li... Pa ne, mislim da je taj hotel gdje smo bili smešteni, šta je to bilo, hotel, hostel, da to isto drže neki Srbi. S Albancima nismo imali ni negativ, niko nam naprosto nije pravio problem, nije bilo nikakvog incidenta. Mislim, razgovor me interesuje. Ja znam da nema problema. Oni, nema problema kad dođu Srbi odavde koji su došli kao turisti. Njima treba uzeti paru. Njima je problem kad dođe Srbin sa Kosova. Odmah računaju da tu nešto, on ima neki biznis, želi nešto da uradi ili da vrati. To je ceo taj problem. Znate kako, mi smo ipak komši. Ovaj Balkan je
Mali. I postoje tri naroda koji su možda malo veći od drugih, uz dužno poštovanje svim narodima. To su Srbi, Albanci i Hrvati u ovom delu Balkana. I negde od dogovora ta tri naroda zavisi konfiguracija. Dakle, s Hrvatima smo se dogovorili oko Bosne. Naravno, uvijek ostaje nešto nedorečeno i nešto što ostaje. Dakle, Bosna je takva kakva jeste, da mi možda čak imamo i neki interes sa njima na toj teritoriji. E sada, sa Albancima je bilo kakav sporazum uslovljen time što misle velike sile. Dakle, svaki sporazum mora da dobije amin velikih sila. One trenutno o tom pitanju misle vrlo različito i šta god da se tamo dešava će biti proizvod naših interesa, pameti, gluposti i svega i toga što velike sile na neki način... I one, što si rekao sve vreme, saglasnosti između emocija i praktike. Tako je. Hvala ti što si bio u emisiji Korenovanje. Neven Svetičanin bio moj gost. Hvala ti još jednom. A i poštovani gledaoci, bila emisija Korenovanje. Naredni put neko isto ovako interesantan. To zaslužava emisija, pa i moj današnji gost. Hvala ti još jednom.